rekao, zovnite mi Bedel Schmidta. Mi svi stali. To je direktor CIA? Šef CIA. A mi kažemo, zašto on? Zovite meni, vi meni Bedel Schmidta. Ja ću se šim naći. I sad nas je svih malo šokiralo to. I on naredi Bruneru koji mu je te poslove obavljao, jer mu je bio i prevodioc. I on ide i odmah traži Bedel Schmidta, mi još smo na sastanku. Bedel kaže da Bedel Schmidt nije u Washingtonu. I da ne može dati nikakav odgovor. On kaže, idi natrag, traži ponovno i reci da se ja šim moram naći u roku do 4 časa da se radi o značajnoj sudbini našeg zemlje, a time i mira u Evropi. Da imam za njega jednu vrlo važnu informaciju. Ide on ponovno i kaže to što je on njemu rekao. Ovaj kaže, dobro, ja ću preneti to šefu. I dobio odgovor. Bedel Schmidt dolazi sutra. Može li to da se presutra na nje sastanak? Vlada Popović njemu kaže, ne, sutra. Pa kaže, on sutra dolazi poslije aerodroma, ja mogu ići na aerodrom. I sa svima nama bilo to malo neobično, naš smo se na situaciji, svi smo zašutili. I naravno, on je dobio sastanak. I odmah posle aerodroma je dobio sastanak. I rekao je, radi se sada o sudbini naše zemlje. Mi smo u situaciji kad naš otpor Staljina protiv Sovjetskog saveza je na ivici da se slomi glađu i nevoljama u koje smo upali. Nama treba hitna pomoć u hrani. Bedel Schmidt je rekao, ja razumim to, ali ja ne mogu to odlučiti. Ali vi možete, njemu kaže, Vlado poče razgovarati sa Trumanom. Malo neobično da jedan ambasador savjetuje šefa obavještajne službe da razgovara sa svojim šefom. On kaže, pa znate, nije to baš tako jednostavno. Ja vas upozoravam da se radi o vrlo ozbiljnoj stvari, ne samo za Jugoslaviju, nego i za svijet. Postoje alternativa uvijek tome. Ali alternativu će drugi nametnuti koja neće biti to alternativa. Znate. I onda se ovaj zamislio i kaže, znate, javit ću vam se za koji sat. E sutra, on kaže, ne, kasno je sutra. On kaže, dobro, ja ću se sat. I on zove Vladu Popovića da dođe na večer kasno kod njega. On je shvatio svu dramatiku, svu delikatnost situacije, ide s njime Bruner i on kaže, vi ćete dobiti za 24 časa hranu naših rezervi vojnih u Italiji,